Miško Jovanović, doktor didaktičko-metodičkih nauka, osim što radi kao profesor dopunske nastave za učenike u Cirihu, autor je radijske emisije sa doktorom na ti i organizator mnogobrojnih aktivnosti za naše ljude u Švajcarskoj. Juče vam je na svečanoj promociji na Univerzitetu u Nišu uručena titula doktora nauka. Kakvi su utisci sa svečane promocije? Prvo da vam se zahvalim na pozivu, kad god posetim svoj rodni grad Aranđelovac, rado se da zovem vašem pozivu i gostovanju na vašoj televiziji. Juče sam imao ovako jedan poseban dan kao krunu moje karijere i uspeha. Bila je promocija doktora nauka na Univerzitetu u Nišu. Naime, preko 40 studenta sa raznih fakulteta su promovisani u doktore nauka i to je bila jedna velika svečanost koja se svakog meseca organizuje na Niškom univerzitetu. Svečanost je otvorio rektor Niškog univerziteta, profesor dr. Dragan Antić. On je pozdravio sve prisutne. Na promociji su bili svi dekani svih fakulteta, zatim budući doktori nauka i to je zaista bila ovako jedna posebna prilika da upoznamo kolege iz raznih oblasti i da budemo promovisani u doktore nauka. Bili ste gost kod nas u studiju pre nekoliko meseci. Šta se umeđu vremenu novo događalo u vašem radu u Švajcarskoj? Znate kako, svaka školska godina nosi neke inovacije i promene. Umeđu vremena smo imali jedan veliki seminar u Ministarstvu prosvete na kome sam ja između ostalog prezentovao rezultate svoje doktorske disertacije. Takođe imali smo kreativne radionice gde su kolege iz Francuske takođe predstavile svoje projekte i ono što rade uspešno sa učenicima. Svake godine imamo sastanak u Ministarstvu gde možemo da razmenimo svoje iskustva i nove ideje, a takođe da se dogovorimo o nekim inovacijama na početku nove školske godine. Takođe, organizovali smo razne aktivnosti sa našim učenicima, kako učešće u nekim pozorišnim predstavama, tako i gostovanje umetnika, glumaca, tako da sada evo u narednom periodu baš imamo gostovanje Ivana Bosičića. To je jedan ovako zaista do sada neviđen projekat u Švajcarskoj, simfonijska bajka Prokofijeva, koju je organizovala, zapravo sve to organizovala naša dirigentkinja Olivera Sekulić Barać, koja je okupila čitav simfonijski orkestar Švajcarske koji će pratiti naše glumce, koji će biti narator na srpskom jeziku, što je nešto što do sada zaista nije prikazano u Švajcarskoj i naravno prisustvovaće svi učenici dopunske nastave na srpskom jeziku. Takođe u toj simfonijskoj bajci instrumentima će biti predstavljene razne životinje, pa će deca imati mogućnost da se na neki način muzički obrazuju i da jednostavno prepoznaju koji instrument je prikazao koju životinju, a takođe imamo u planu pripremu Svetosavske akademije, a pre toga jedan veliki jubilej, 45 godina od osnivanja uopšte dopunske nastave najpre na jugoslovenske škole, a sada 20 godina postojanja naše škole na srpskom jeziku, gde planiramo da to obeležimo na dostojanstven način prigodnim programom. Takođe imat ćemo važnog gosta iz Srbije, to će biti ministar prosvete, tako da očekuju nas mnogi izazovi i aktivnosti u narednom periodu. Ministarstvo prosvete i ambasada Srbije u Švajcarskoj pokrenuli su akciju Negujmo srpski jezik. Možete li da nam kažete više o toj akciji? Tako je, to je zapravo projekat koje je pokrenulo Ministarstvo kulture, ali u saradnji naravno sa Ministarstvom prosvete. U Švajcarskoj imamo odličnu saradnju najpre sa konzulatom koji se nalazi u Cirihu, a takođe pre svega sa ambasadom Republike Srbije u Bernu. Gospođa dr. Snežana Janković, ona je ambasador i naš predstavnik Srbije u Švajcarskoj. Ja imam odličnu saradnju sa njom i zapravo mi smo se dogovorili u saradnji sa ovim ministarstvima da ta akcija zapravo počne iz Švajcarske. Zašto baš iz Švajcarske, iz Berna? Zato što je Švajcarska poznata po tome da mnogi naši ljudi žive tamo, a takođe imamo najveći broj učenika. Po nekim našim podacima imamo preko 1500 učenika koji pohađaju nastavu na srpskom jeziku. Naravno, deca ima još više, ali mi radimo na tome da se ta škola omasovi. Tako da mi smo imali u junu mesecu gostovanje pesnika Ljubivoja Ršumovića, što je bilo ovako veoma posećeno i uspešno. I to je na neki način označilo start ove akcije u dijaspori. Mi smo promovisali tu akciju, a takođe tu su se pridružili razni umetnici, sportisti, glumci koji podržavaju tu akciju da se naš jezik naravno neguje, kako ovde u Srbiji, tako i među našim ljudima u dijaspori. Tako da smo organizovali druženje sa pesnikom koji je animirao decu i zaista je bilo sjajno i roditelje. To je
bila prilika i da se roditelji podsete svojih školskih dana ili nekih pesmica koje su pevali dok su bili đaci, tako da to je baš bilo uspešno, a dalje nastavljamo saradnju i gostovanje raznih glumaca i umetnika koje će se nastaviti i u drugim gradovima, to je počelo u Bernu, a mi planiramo da se to nastavi po cijeloj Švajcarskoj, a ta akcija naravno trajaće i u drugim zemljama, u Francuskoj, Nemačkoj i tako redom, tako da nam je to u planu za neki naredni period. Koliko roditeljima i deci koja pohađaju dopunsku nastavu u Švajcarskoj znači akcija Negujmo srpski jezik i sa kojim izazovima se oni susreću što se tiče srpskog jezika u inostranstvu? Znate kako, naše grupe, naše odeljenja su heterogena. Mi imamo učenike od 1. do 8. razreda u učionici, tako da susrećemo se i nastavnici i učenici i roditelji zajedno sa njima sa raznim izazovima. Kada imate različite uzraste, kada imate različite razrede, ni malo nije lako organizovati nastavu, a takođe deca imaju različiti stepen predznanja, poznavanja naravno maternjeg jezika, tako da imamo čak i decu koja ne znaju ni jednu reč na srpskom jeziku ili potiču iz mešovitih brakova, tako da je to veoma teško. Mi se trudimo da primenom individualizovane nastave gde prilazimo svakom učeniku posebno nekako nadomestimo te neke propuste ili nepoznavanje jezika, tako da smatram da pored našeg svakodnevnog rada i angažovanja u školi, da ova akcija može da doprinese da se što više dece priključi nastavi na srpskom jeziku koja je besplatna i koju organizuje Ministarstvo prosvete, tako da smatram da ovakav vid aktivnosti okupljanja učenika, roditelja, negovanje svoje kulture i jezika može da doprinese bolje odazivu dece na pohađanje naše nastave, a takođe i promociji naše zemlje, Srbije pre svega u svetu i među našim ljudima koje žive u dijaspori.